A još jedna srpska majka iz Kosjerića zaslužuje svako poštovanje. Ona, nažalost, u životu nije imala mnogo sreće i napatila se kao niko. Sin joj je od kolevke bolestan, a cerebralna paraliza prikovala ga je za zemlju. Međutim, zahvaljujući svojoj majci, nije ostao nepokretan. I gde god je stigao za svojih pola veka života, stigao je, nećete verovati, na leđima najdraže osobe. Olga Bošković iz sela Mušići kod Kosjerića idućeg leta napunit će 80 godina, noseći na leđima duboku starost i svog nemoćnog sina. Majko, kapa dole. Kroz prozor sobe Predraga Boškovića iz Mušića kod Kosjerića vidi se pola Srbije. Ali do mnogih mesta Predrag još uvek nije dospeo. A dokle je stigao, stigao je na plećima najsnažnije osobe u njegovom životu. Majka Olga našla je načina da pomogne sinu, koji se od rođenja bori da prohoda. Za mene je moja majka, majka hrabrosti. Život je njen poklonila imen. Majka je oduvek bila spremna i maljenska brda da pomeri za njega. I danas ne odustaje u toj majčinskoj borbi za nemoćnog sina. Četiri godine sam ga nosila u školu. Nosila. Sve četiri godine, zimi i ljeti. Ni Predrag se nije predavao, a paraliza desne strane tela nije ga omela i obeshrabrila. Ispod trema rodne kuće smestio je svoju drvorezbarsku radionicu. Sve što očima vidi, Predrag od drveta može i da napravi, i to jednom rukom. Iako se znam, očima krade, kažu ljudi, ja to malo jukro na taj način. A eto, nešto malo, čini mi se da sam imao nekakvog talenta u sebi, čini mi se. A ovom zanatu Predrag se okrenuo pre 30 godina. Tajne posla naučio je od starog stolara iz komšiluka. U kući staroj 120 godina Predrag živi okružen stvarima koje je sam napravio. Ni jedna tehnika nije mu strana, od gravure do dekupaža i pirografije. Svaki predmet bio je njegov novi podvig. To mi neko leži, to imam to negde u nekom kurku mozga, da to imam i jednostavno to volim, pa čovjek radi ono što volim, onda to mnogo bolje ide. Predrag ne meri vreme satima, već uspesima koje je postizao svakog dana. Vreme treba da prođe, da se završi taj dan, jer ja vidim ovo gotovo. Ja ga vidim ovo gotovo, za mene je to uspeh, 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 uspeh. I tako će biti sve dok majka sa nejačkim staračkim plećima i velikim srcem bude mogla da nosi ogroman teret i tešku sudbinu.